Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. Zovem se Tanja Nikolić, imam 40 godina, živim u Erdeviku sa suprugom i šestoro dece. Ja, mama, Marko, Kristjan, Violeta, Jovana, tata i Nikola. Ja primam dečiji dodatak i ono što zaradi, to nam je sve. Finansijska situacija nam je poprilično loša. Radio sam tako, eto, što kažu u nadnici. Gde se mogu nešto navatati i tako sam prehranjivo porodicu i borba za život bila. Desi se nekada bude da nemamo hleba, ali imamo prijatelji koji nam pripomognu i izađu u ispomoć što se toga tiče. Bili smo u Mitrovici, ja sam bio momak i sve. Ona je imala četvoro dece. Mislim da je više život izudarao nego što je trebao, nešto sam vidio u njoj. Što je i dokazala, evo, posle 13 godina braka, uspjeli smo, Bogu hvala, što kažu ovaj. Što bi stari rekli, gde čeljad nisu besna, ni kuća nije tesna. Sad trenutno radim na brzoj pruzi potez Novi Sad, Inđija. Taj posao je solidno dobar, dao sam malo na noge. U celu mjesec dana imamo po 5 dana slobodno. I to kad dođem, više gledam da provedem s decom, nego da, što kažu, nešto uopšte i uradim. Deca su, Bog hvala, dobra. Ako me Bog pogledao s neke strane, me pogledao s toga. Eto, Nikola mi je kao najstariji sin i, što kažu, ajde da kažem, vođa. Ovako pomogne i braćama i sestrama što se tiče škole i svega. Pomaže meni malo tu, kad moguće. Pošto je u Mitrovici u školi. Kristijan mi je udarna igla, on je tu na stopu uz mene, kad sam tu i kad radimo nešto. Sami pritrče. Ja i Kiki pomažemo mami oko bašte, Violeta i Ivana kod kuće, a Mari isto ide sa nama u baštu. Nekoj prosječnoj porodici je možda dovoljno mlado krompira, kilu dve. Pošto je nas 8 članova, za nas najmanje treba 3-4 kile. Uvek moram više, jer nas je i više u porodici. Kristijan se najviše igra kod drugara, isto kao Violeta. Ja i Mare i Jovana se igramo kod kuće. Žmurke, vije sa loptom. Kad igramo futbal, ako ode u cveće, mama kaže i seću vam loptu. Cveće obožavam i suprugu sam bila predložila da mi napravi jedan ambijent gde bi bilo samo cveće i gde bi ja mogla da sednem i da pijem kafu. Kuća je prilično lošem stanju. Nema kupatilo. Krov kao krov ima na prednjem delu, vidio sam da ima uvale. Najvjerojatnije da je rok popustio. U maminoj sobi, to jest dnevnoj sobi, plafon nije u redu. Stubovi su namješteni zato da ne bi pao zid dole. Zidovi su ispucali, ima vlage u ćoškovima, rupe. Gledamo šta uključujemo da ne bi došlo nekog kratkog spoja. Sestra Jovana i sestra Tamara spavaju u jednom krevetu. Sestra Violeta sama spava, ja spavam sam. Najstariji brat Nikola, on spava u onoj sobi sam. A mama i tata ovde spavaju i brat Marko na drugom krevetu sam. Šta ti misliš, zašto je meče za mene? Ako dođe Tamara i bude prihvatila da radi kuću, naš život će se faktički promeniti iz korena. Olakšat će nam dosta stvari. Prvo, deca će imati siguran krov nad glavom. Ta deca će imati, ja mislim, sad više i slobode. Meni će mnogo da se promeni to da me neće drugari odbacivati. Ja ne gledam prijateljstvo po materijalnim stvarima, a oni izgleda to gledaju. I mnogo će mi značiti, bit će mi mnogo lakše da funkcionišem u kući i da radim neke poslove koje trenutno sad ne mogu. Pa kad nam urade kuće, kad je mama vidi, da će da počne da plače. Što kažem, ne moramo da ustanem ujutru da razmišljam da li je voda u redu, česma, da li struje ima,
ili kad odem na teren da mi zazvoni telefon, crkla mašina, crklo ovo, pa odande rešavaj. Drugačije kad uđe u lepu kuću i kad uđe u ovo. Velika razlika. Valjda će makar ja malo psihički biti mirniji što s toga tiče, a verujem i ona i njoj će mnogo biti lakše. Ajde da vidim kome to čeka. Da probam da pogađam. Da. Marko. Da. Tamara. Ne. Jovana. Da. Kristijan. Da. Pa ja sam, pa vežbala sam čoveče, od Beograda vežbam. Ali ste svi kod kuće? Ja sam od kuće. Sve sam u bolnici. Violeta. Dobro, Violeta u bolnici. Ja sam sva imena pogodila. Ti si Tamara. Pa gde ti da mi budeš stidljiva, čoveče? Zdravo. Dobroveče. Dobroveče, Tanja. Drago mi je, ja sam Tamara, znam. Goran, moram da se pohvalim kako sam naučila sva imena. I Nikola. Ćao. Jeste dobro? Jesmo. Ajde da vidimo gde živite. Ovde. Da. Ovo vam je kuća. Da. Dobro. Šta ste ovo pokušavali? Jao, pa tu je inače bio oronuo, kako da kažemo, zid i prozor je bio jako, baš mali, nije bilo svetlosti, pa nam tu najstariji sin spava, ali nismo uspeli da završimo to sve. Da. Dobro. Pozvali smo vas sa velikim razlogom, da vam kažem, imam lepe vesti. Šta to može da bude? Nećeš ti prvo? Pa da nam rade kuću. Pa normalno da vam radimo kuću. Tako je. Jel može sad jedno jupi? Da. Ajde. 3, 4 sad. Jupi! Ovde se ovako ulazilo, jel' da, tako? Mislim, da. I sad ćemo da uđemo ovako. A se ovo zidalo? Da, to se zidalo. To se zidalo. Tu se nije ulazilo, to je bio pred prostor. Tako stari, je. Ulazilo se ovde u kuću, tako da je ovde bilo ispred kuće, pa smo iskoristili s obzirom da smo imali ploču, da možemo samo sa zidom i sa krovom da dobijemo unutrašnji prostor. Dobro. Pravimo kupatilo koje nisu imali. Ovde. Odmah na ulazu, znači odavde. Na tamo je kupatilo. Što ste da primetiti? Vi ste Ivče u stvari u kupatilu, da vam kažem. Dobro, vidim Ivče buši kanal i onda ćemo da vidimo šta ćemo i gde ćemo. Ovde su nam ulazna vrata. Dobro. I ovde formiramo jedan zid isto. Da bi dobili prostoriju iza, ali sad ćemo tamo. Ajde prvo vamo, dobro. Ja sam sad ovde bila, ulazila u... Ovde je bila neka kuhinjica, beše i dnevna soba. Ovde je bilo iznenađenje, sećam se. To je ono što sam pričao, to su radili u pripremnim radi, znači dve stope dole, stubove i prenosna greda. Tu je bila jedna drvena greda i dva drvena šprajca, tako znamo. Da smo sad obezbedili skroz. Dobro. To je bila neka improvizovana kuhinja koja je imala vodu na taj tamo zid, ali pošto nam je kupatilo sad tamo, nova instalacija, kuhinju ćemo formirati ovde. Dobro. Pa ćemo imati nešto sa strane, neki viseći elementi i pomoćni i glavni. Deo kuhinje je ovde. Ovde, dobro. Nadovezuje se trpezarija. Dobro. I pošto je ovo najveća prostorija u celoj kući, u nastavku je dnevni boravak. I sad nam je ovde bukvalno sve dečiji deo kuće. Aha. Pošto ih imamo dosta. Jeste.
mesta. Ovu sobu sam namenio devojčicama. Njih je tri, tako da velika je soba. Biće ovo jedna dobra ženska soba. Ovde su nam dva mlađa dečaka. Dobro. Devojčice, dečaci. Dva mlađa dečaka i ovde nam je najstariji dečak. Ali da ti kažem nešto, ovde ima nizak prozor, tako da će oni... Aha, da će moći i napolje. Preko... Čekaj, i ovde će da bude još jedna soba. Još jedna soba, najstariji dečak. I on će imati izlaz direktno u hodnik. Direktno u hodnik. Tako da imamo kružnu vezu kroz celu kuću. Nama su sve prostorije generalno prolazne u ovoj kući. Monteri kompanije Sunce Marinković iz Kragujevca u ovoj akciji imali su pravi izazov. Zajedno sa našim majstorima koji su rušili, doziđivali, proširivali postojeće otvore, odmah po dolasku na gradilište prilagodili su se uslovima rada i u zajedničkoj akciji napravili potpuno nov prostor. Nama je prvog dana radova najvažnije da zatvorimo sve predviđene otvore za unutrašnju i spoljašnju stolariju kako bi zaštitili unutrašnjost kuće od eventualnih vremenskih nepogoda. Zoki nam je predsednik mesne zajednice ovde, veliki domaćin. I kada smo spremali emisiju, on je išao kao pravi menadžer za lokacije, to se kaže u terminologiji našeg posla. Sve je išao peški i snima. I pošto je zadužen i za folklor, čovek je snimao i podkaže. Evo ovde ćemo da igramo i šaljeni videoklip. Evo ovde imate jezer. Hvala vam. Stvarno ste se... Vrlo je, nam je izašao u susret i odmah je došao da pita šta treba od mesne zajednice. Jug. Sad ovako, trenutno nam je najpotrebniji traktor i prikolice da bi mogli krov da rušimo, da ne bacamo dole, pa ponovo da tovarimo dupli posao. Znači da nam stigne traktor sa prikolicom, da možemo da bacimo crep u njega. I treba će nam par čoveka koji će da čiste, da pomognu u tovar. Kako ćemo za ljudstvo? Rešimo. Imamo volontere koji su bili u ovoj situaciji kada je korona, tako da će se oni ubaciti, da pomognu sve što treba. Jedna od ogromnih promena na ovoj kući biće i kupatilo. Istina, nalazeći se na istom mestu, ali uz novu kanalizaciju, septičku jamu, porodica će imati potpuno drugačiji komfor. Za novu keramiku i sanitarije tu je naš dobro znani Minoti, koji nam robu, kao i uvek, donosi na vreme prvog dana radova. Naši majstori imaće ove nedelje baš dosta posla da kupatilo prilagode nameni, koje će, sigurni smo, najviše obradovati sve članove porodice. Pazite, za vas kuća nije mnogo velika, mi se uglavnom brinemo samo zbog vremena, zato što nas... Evo, vidim da su i oni ozbiljno shvatili, pričali smo jutros, ako bude neka sitna kiša, normalno, ako bude pljesak da će se ljudi pomeriti, ali ako bude neka sitna kiša, radimo, naravno. Ponešće cerade, zakačit ćemo gore za krov, pošto ovde nema njemu celu konstrukciju. Ima zaštita mreža, ima sve, dobro. Tako da ćemo to odraditi, nije problem. Dobro, kako se vama čini ova naša akcija? Pa vidite, ja sam vas pratio godinama, evo, došao sam dotle da i mi budemo tu, moja ekipa i ja, i sve pohvalno. Zahvaljujući vama i vašoj firmi imamo pomoć oko vodovodnih cevi i svega što nam je potrebno za pravljanje septičke jame. Jeste. A nije baš tako jednostavan posao kao što obično nama zna da bude, ali moramo i pre svega prići. Tako je. Znači moramo da rasklonimo ove stvari. Da li vi imate mašine? Naravno da imamo. Javno komunalno preduzeće Vodovod će izaći u susret ovoj porodici, emisiji s Tamarom u akciji. I daćemo bager koji će očistiti sve ovo da bi mogao da priđe. Čekajte, hoćemo da otvaramo ovde? Moramo otvoriti dva polja. Dobro, dva polja. Znači moraju se otvarati dva polja da se uradi prilaz, da se skloni. Sve ovo da sklonimo? Pa mora, da. Super. Ovo da sklonimo? Cigla jeste. Tako je. I ovo polje unutra da se otvori. Dobro. Da bi mogli da priđemo u lokaciji gde će da bude septička jama. Jel znate? Skroz tu u ćošku, tamo nam je tamo pravo... Kupatilo. Kupatilo, tako je. Pa onda suštinski i to treba da rasklanjamo. Znate šta, nama treba možda i od javno-komunalnog
kontejneri, oni ono svašta za ovaj šut. To ćemo obezbediti, sve će to stići, tako da ćemo odraditi vrlo brzo to sve. Buco, bila sam u Lamašu, da, u selu Svetozar Miletić i probala sam lamaški kulen. Bila sam u Bačkom Petrovcu, probala sam njihov kulen. Dakle, Srem, Banat, Bačka, sve sam prošla i sad mi kažete ovako. Sremski kulen, mnogi poznavaoci kulena kažu je poseban. Zašto? Pa razlika postoji, ovo što ste naveli, razlika postoji. I to se vidi ispriježno. Mi o kvalitetnom mesu meću i oni i mi. Tu nema priče. Tu nema priče, tako da. Ima razlika u mlevenju. Mi meljemo na dve šajbe, na sitnu i na buti. Ovo meljemo na krupniju, a plećku, pošto je žilavija, meljemo na sitniju. Tako. Dobro. I idemo što ljuću papriku, a manju. I sada, na kulenijadi samo se ocenjuje kulen. Da, da. A prikazuju se normalno i ostali proizvodi, znači, kakva domaćinstva ovde prave. Ocenjuje se kulen u crevu, kulen u kati, pretežno on je i tradicionalno ovde. Razumem. A mi imamo ovde čajnu. Da. Imamo, da, sremsku. Da, to je čajna. Ona u sebi ima procenat junetine, ostalo je sve svinjetina. Dobro. Sremska nema junetinu i ne pravi se, jer ne bi bilo. Jasno. Znači, čista svinjetina. Većinom plećka, reslovi, opiljci od klanja, od kulena što se, znači isto kvalitetno meso, ali tu ide beli luk i biber. Dok u kulen ništa, samo so, paprika i šećer da bi držao ovu boju i ovo, znači, razumem, stvari skrob. Razumem. I imate pršutu normalno i suvi vrat. Suvi vrat, da. Yes. Suvi vrat, zbog svoje strukture i mesa i svega, ide u mrežicu. Pečenica nema potrebu, jer ona ne može. Ona može samo da se iskrivi uz neki vetar, južnjak i ovo. Ona ne može nikako da se rascvetaje ovo. A vrat da nije mrežice, on bi se razišao. Jasno. Zato što je iz više delova i on je jedno od slađih mesa. Jasno. Yeah.
nećemo da diremo? Nećemo to. Dobro. To mu treba cigla, crep. Cigla, crep, treba... dobro. Ovo smo sklonili, da. Super. Dobro. Jama Jamu smo iskopali. Sutra dolazi iz javno-komunalnog da spuste prstenovi poklopac. Dobro. Ono malo, nažalost, je podvodno pa ima vode, ali kad ima vode, tako će i da, koliko ima, toliko će i da otiče. I ovo sad već nekako kada se sagradi, kad se pokrije, hvala Bogu. Dobro. Kupatilo. Da, kupatilo. Završena je voda, završena je kanalizacija. Evo, upravo radimo zidove od gipsa. Dobro. To će danas da završi i možda krenemo keramiku, ako ne. Dva brza keramičara sutra će da izlepe zidove i pod i to je to. U duhovitu ekipu dolazimo. Duhovite, da. Ovde već... Soba za dva dečaka, dečaka, tri devojčice, dva dečaka i jedan dečak. Jesmo tako rekli? Da. Dobro. I ova soba gotova. Puh. Ovde je bilo, ako se sećaš, onaj zid koji se vidio s polja. Da, ja. Tako da već ozbiljno, ma, već ozbiljnije izgleda. E, čekaj, a ovde? E, tu imamo ovo ćemo sobu, da zazidamo. To zazidamo, da, i ovaj prozor zatvaramo. Aha. Mislim, nećemo ni da ga vadimo, nemamo ni razloga, nego je stiropor, pa stiropor od ovuda, vadimo gips. Ovde dobro. Pregrađujemo, tu je soba za ovog starijeg da, dečaka, da, što smo rekli. Dobro, znači još ovde ove zidi su... I onda je dobijemo kvalitetan predulaz, što bi rekli, baš ima i dovoljno prostora. Odlično. Nikola, ova kuća je baš dobar primer. Da suštinski objasnimo kako vaša ekipa majstora sređuje krov. Pošto je ovde stvarno bio krov u problemu, u ovom prvom delu kuće ga gotovo nije bilo, pa ajde nam lepo objasni korake. Ovde smo imali situaciju da smo u kompletu trebali da menjamo rogove, odnosno drvenu građu. Radili smo nivelaciju kompletne krovne ravni. Nakon toga smo radili postavljanje krovne folije, koja je naravno veoma važna, pogotovo u ovoj situaciji kada smo imali nezgodno vreme za ovaj rad, jer kiša nije kiša tamo vamo. Nakon toga naravno postavili smo crep, u ovom slučaju to je naš crep Constant Plus, koji je odabran da bismo zadržali taj neki klasičan izgled krova kakav je nekada i bio. Sem toga postavljeni su i opšivni crepovi, snegobrani i tako dalje. Na sve ovakve krovne sisteme naše kompanije Wienerberger obezbeđuje 33 godine pisane, to onda garancije za jednu, da kažem, sigurnu budućnost, bez brige i bez razmišljanja, barem da u nekom pogledu olakšamo život tim ljudima u budućnosti, da ukoliko, ne daj Bože, dođe do nekih problema, mi smo tu da šta god da se desi, izađemo na teren i pomognemo tim ljudima da problem reše. Verko je se nameračio da nam otme posao. Ma nije, bre, počeo da fušari. Gde je oluk? Gde je oluk, Verko? Evo ga. Gde je oluk, Verko? Nema. Verko, nema smisla, gledaj. Kako si se ti izveštio za ove kućice? Ti, bre, treba biznis da otvoriš svoj. Ozbiljno ti kažem. A zato što je nežan je, vidim ja nikom i kada mu ne kaže, on se sad potrudi pa napravi njima kućica. Stvarno je lepo. Vidi, bre, kako uživaju, kako su navikli na... Znaš, nekad se plaše psi, pa neće odmah da uđu. Vidi, bre, oni uživaju odmah. Maze, lepo. I ova dva mala. E, Verko, svaka ti čast. Stvar. Baš je lepa kućica. Svaka je sve lepše, lepša. Jeste. Kako, hvali sam sebe. A nije ofarbao ovu stranu, vidim. Da ofarbaš ovu. Oluk, ajde više manje, ali molim te da ih ofarbaš. Ne, mora i oluk zbog cigle dole. Već kad ima. Da ne kvasi terasicu. Pa da ne kvasi terasicu. Jao, Bože i terasicu. Pretpostavlja se da je Šid nastao kao vojničko naselje u vremenu Velike seobe Srba 1690. godine. Prvi put se pominje kad je hram Svetog oca Nikolaja i Srpska škola 1704. Posle vojne naseobine, sredinom 18. veka, Šid se transformiše u trgovinski centar, tada od Marije Terezije i dobija status grada. Prvo ime Jugoslovenskog akademskog slikarstva, Sava Šumanović, i svetski poznat naivac Ilija Bosilj imaju muzeje jedan pored drugog sa izvanrednim postavkama.
Saša Šumanović je obrazovan slikar, završio je likovnu akademiju u Zagrebu i nakon završene akademije, koja se tada malo drugačije zvala, otišao je u Pariz na usavršavanje. To je veoma važno za našu nacionalnu umetnost, jer njegov odlazak u Pariz u stvari predstavlja naš susret sa modernom umetnošću u pravom smislu te reči, zato što je Sava Šovanović slikar koji je doneo savremene evropske tokove kod nas. Nakon završetka Prvog svjetskog rata, Pariz je proživljavao svoju možda najlepšu fazu ili najdramatičniju, bar što se umetnosti tiče, jer su hiljade umetnika iz celog sveta tada boravili u Parizu, među njima i naš Sava Šumanović, koji se uklopio, pronašao svoje mesto, upisao se u atelje Andre Lota kod njega u njegovu akademiju da se usavrši u pravcu koju mu je odgovarao. I 1930. godine on se vratio u Šid. Sava Šumanović je 29. definisao dve najznačajnije teme, pejzaž i akt. Ne znamo stvarno šta je to bolje, važnije i lepše i šta prvo da kažemo. Čak ne znamo ni šta je prvo slikao u Šidu, ali recimo od prvih 5 godina u Šidu nije imao model za akt. Pošto je napisao jedan kratak autobiografski tekst koji nam je jako značajan za izložbu 39. Tu je objasnio, crnke su iz Pariza. U Šidu mu znači niko ne pozira 5 godina i on se poslužio skicama koje je donao iz Pariza. I to su nekako bile eto, sve crnke. Da bi posle 5 godina jedna plavoša Ema pisala da mu pozira i zahvaljujući njoj Sava Šumanović je naslikao grandiozni ciklus kupačice ili šidijanke, svejedno kako kažete ispravno je, koji broj 54 slike i na kojima se jedan te isti motiv, nago žensko telo, ponavlja od 1 do 7 puta. A pejzaže su opet nešto što je nama posebno drago. Mislim, mi smo ovdje, volimo da kažemo u Šidu, prosto razmaženi tim vrhunskim umjetničkim delima i slikama koje je Sava Šumanović naslikao, a nije slikao, kaže, ja ne imitiram prirodu, ja slikam svoju predodžbu drveta, raskošne krošnje, ulice. I to je ono u stvari što ove slike čini jedinstvenim i toliko lepim. Bogatstvo svjetlosti i kolorita, to je ono što iz njega izašlo i što se u stvari, što ovim slikama daje poseban značaj. A mi volimo da kažemo da i ta emocija koju ima sa rodnim krajem, da je to bio neophodan sastojak za stvaranje takvih snegova, recimo, ili prirode. I svih tih 25 godina što je slikao, možemo slobodno da kažemo da nam je stvorio veselje za oko i hvala. Jedan od najvećih privatnih kolekcionara Ilije Bosilja je čuvena italijanska glumica Sofia Loren. Kada su dobili prvog sina, njen suprug Carlo Ponti je slučajno posjetio Ilijinu izložbu i kupio veći deo postavke koje su krasile zidove sobe njihovog sina. Ilija Bašičević Bosilj, naš sugrađanin i da, potpuno drugačija je životna i umetnička priča od Savine, 2007. godine uvršten u 50 najznačajnijih svetskih autora naivne marginalne art brut umetnosti 20. veka. Kako biste nam predstavili Ilijin rad? Kažete da nije tipičan naivac, naravno, jer ne predstavlja narodnu tradiciju i umetnost na svojim slikama, već ptice. I kako mu je uspelo da bude originalan na kraju 20. veka? Nije to lako. Jedna od prvih stvari koju ljudi uoče kad dođu ovde, to su njegove figure ljudske životinjske sa dve glave ili bar dva profila. Mm-hmm. Ali on je sam govorio da se on u svom životu uverio da su sva Božja stvorenja dvolična. Da imamo jedno dobro lice i jedno loše. Da je sve na svetu spoj dobrog i lošeg, svetla i tame, starosti i mladosti. I on je to na svojim slikama na taj način predstavljao. Predstavljao je i ljudske figure sa glavom neke životinje ili ptice. Njegove komšije koje su pratile na dvorištu kako on radi ove njegove velike formate, kažu da su tačno prepoznavali kog je komšiju sa glavom koje životinje naslikao, jer su svi negde smatrali da ta osoba ima takav karakter. Ovde u Šidu, u njegovoj galeriji, koliko ima njegovih slika? Njegovih slika ima 287, ali to nije naš celokupan fond. Imamo 338 dela, jer imamo i neke druge slikare, jednog generalića, jednog Rabuzina, jednog Feješa, a i te slike je takođe Ilija poklonio tamo davne 71. kada je svoje radove ostavio Šidu. Opša, opšaša, nema odmora, nema odmora, sve do kraje obnova. Uopša, uopšaša, Tamara, akcija, Tamara, akcija, akcija, reakcija.
kupatilo? Kupatilo im je bombona. Baš su dobili solidno kupatilo, s obzirom da ih ima dosta. Imaće mesta. E, vidiš, daj ovde, hoću da uđem prvo. E, to je ta. Viš kako je soba i soba. Soba, super. Znači, najstariji. Da. Pa onda idu ova dva mala. Da, ovde su. Superice. Lepo da se greje ovaj deo da, kuće ceo. Super. Da, o, vidi naši momci za... O, sretna boja, crvena, lepa. Crvena. Na radost. Za devojke. Da, ovo je soba za devojčice. Nametnula nam se priča o vernosti. Da. Počeli ste da mi pričate o jezeru, ali došao nam je Gavra. Pričamo i o ljubavi, da. Pa ste mi rekli... Evo, znači, sama priča nam se nametnula i što je uvek divna priča kad pričamo o vernosti, o ljubavi. Znači, evo, Gavra je kasnije došao nego što je ovo jezero nastalo i bila je to ljubav pre 15 godina. Ali, nažalost, već 10 godina je ostao bez supruge i vera nije, ne odlazi sa ovog jezera, iako ga druga jata, drugi labudovi koji dolaze ovamo, gledali smo x puta kako ga teraju, proganjaju ga i on preleti njih, ode na drugi kraj jezera i on je uporan i ostao je ovde i još stalno je veran i verovatno čeka tu supruhu da li će se vratiti. Nije tražio drugu. To je divno čudo. Ima još nam, znači, vernosti i ljubavi, a to je jedan primer naš Gavra. Neverovatno. Vi ste bili ovde kada jezero nije postojalo, pa ste nam pravi sagovornik da nam ispričate kako je nastalo jezero Moharač. Znači, jezero Moharač je nastalo između 70. i 80. godine kad se brana počela praviti, kad se pregradile, onda se to jezero i punilo polako do te 80. godine. I samo da napomenem da sada na Fruškoj gori imamo nekih 26 ovakih okana. Mislim da je na Starom Rakovcu da je posljednje jezero koje je napravljeno u tom projektu. I ovo jezero je jedno stvarno veliko bogatstvo iz prostog razloga što je to pijača voda, što se to puni. Evo ja znam 8-9 izvora, ja poznajem gde se slivaju ovo jezero. A ono iz dalje iz Fruške gore, skoro od Vizića se slivaju svi ti izvori i ovu vodu, tako da je bukvalno ova voda pijača. Ali, pošto ja imam vino, nekako ipak prednost da je vinu u odnosu na vodu, ali hoću da kažem koliko je to čista voda. Jedino je sada malo tužnija priča što ne poribljuje se dovoljno. Na ovom prostoru, na primjer tu 25 metara imamo tu pored vode, pre 15 godina je bilo 25 štapova. Pesaroši su zabacili, svi su imali ribu. A sada možete pogledati tužnu priču da nema štapova, evo, nema pesaroša, nema niko. E, to je ona ružnija priča i ružnija slika u svemu ovome. Kako ste se vi podelili? Ti da igraš sa Sremcima, a ti... Sa Slovakinjama. Jeste, sa Slovakinjama, kako si lepo rekla. Kako ste podelili folklorna društva? Pa, bio sam prvi put kad sam išao sa bratom najstarijim. On je igrao za srpski folklor. Aha. Pa smo ja i sestra išli s njime i gledali smo. I ona je pre isto ovako vežbala u školi, ali ne ide više... Više idu Slovaci. Da, voli više slovački. Pa pre svega baš je lepo da igrate folklor uopšte. Zar ne? Da. I imate divno društvo.
Da. Jel da? Da. Pa baš je lepo. Jeste vi spremili neko iznenađenje za vaše drugare kada bude useljenje? Da. 100%, to nećemo sad pred njima da pričamo, pa normalno, što ste mislili? Da ćemo da nastavimo da kažemo šta je. E, nećemo. Dobro, baš ste nam priredili jedan lep dan. I sa sremskim folklorom i sa slovačkim. Pa da. Trenutno se nalazimo u jednom od najlepših evropskih lovišta, lovište Vorov. Ovde gazdujemo sa divljom svinjom, Jelenom Lopatarom i sa muflonom. Znači, lovište je na 1500 hektara, jedno od najvećih lovišta koje je ograđeno i oko njega je postavljeno 38 km žice. Ono što ja laički mogu da primetim, to je uređena šuma, fantastična. A gledajte, ovo koje je... Ovaj deo Fruške gore je stvarno božanstvo. Pa ovo koje je ograđivao, to je... Oni mislili o svemu. Znači, ništa nije prepustio slučaj. Ovde je bukvalno sve. Kažem, opet ima jako puno površine pod šumom i isto tako svaka ta površina je prošarana sa jednom livadom, znate, da imamo divljač, imamo i hrane u izobulju cele godine. Radimo samo prihranu divljači zimi, znate, onda to moramo tako, pošto zimi nema vegetacije, nema ništa. A tokom cele godine imamo dosta hrane i tako. Ono što je divno jeste i da se vi bavite uzgojem lovačkih pasa. Mene, ja posebno volim brak jazavičara, ali nisu samo oni u pitanju, imate još neke vrste. Gledajte, lovački psi, ne može da se ide u lov bez pasa. Tako je. Mi ovde lovimo sa, pretežno, Vojvodina i ovaj deo Srema je zastupljen sa brak jazavičarima i sa slovačkim kupovima. To su psi koji su malo niži nogu, nisu kao ovi naši goniči, što kaže srpski ovi goniči, oni su, mnogo su kraći psi za ova naša lovišta ravničarska, recimo tu do 500 metara nadmorske visine, oni su idealni, pošto ne teraju dugo, nemamo problema toliko sa snegovima, dok već na jugu moraju da su zastupljeni ovi naši balkanski goniči, hrvatske rase i tako. I ono što je lepo da naučim, to je da se košuta teli. Tako je, košuta se teli, srna se lani, muflonka se jagnji. A muflonka se jagnji. Da, to je malo razlika, ali uglavnom sve je to. Potpunu transformaciju kuće učinit će pločasti namještaj našeg stalnog partnera Forme Ideale. Namještaj idealnih dimenzija i veselih boja ovoj kući obezbedit će idealnu kuhinju, trpezariju, dnevnu sobu, ali što je najvažnije svakom mlađem članu domaćinstva svoj kutak. Pravimo od male kvadrature čak 3 dečije sobe, a to možemo samo uz idealne mere namještaja Forme Ideale. Srbije, nažalost, ima svega nekoliko lutkarskih pozorišta. Zato je napor Cvjetina Aničića da pre 15 godina pokrene čitave generacije dece i kolega na ovakvu vrstu umetnosti za svako poštovanje i divljenje. Cvetine, kako si se zainteresovao za lutkarstvo?
Pa, sasvim slučajno, onako, to je meni bilo zanimljivo. Ja sam u stvari htio da budem glumac, međutim, ovo mi bilo nekako zanimljivije, zato što je to neka nadogradnja na običnu glumu, da se radi neka animacija. Dakle, glumac, lutkar, šta sve mora da zna? Glumac, lutkar mora da bude 3 u 1. Mora da zna sve i da napiše dramski tekst za lutku, jer je potpuno različito od običnog dramskog teksta, klasičnog. Mora da zna da napravi lutku, da zna kako se ona animira i da zna izrežirati, jel, samo lutkarsku predstavu. To je potpuno drugačiji pristup režiji nego što je živa scena. Kako si zainteresovao decu iz svog grada da budu lutkari? Pa to je bio Sizifov posao. 2003. sam ja ovde došao i krenuo u stvari da nekako pozorište prvenstveno provučem, jer ovde je pozorište bilo onako labavo, jel, rade, pa onda 10 godina ne rade. I onda sam ja htio da napravim neko svoje posebno stilsko pozorište. I imali smo tu neku malu grupicu od 9 ljudi, onda, koji su jedva hteli, onda sam išao kući da ih nagovaram. Bila je to ucena, potplaćivanje i tako to. Onda sledeća predstava je bila 17 na njih, pa 22, pa 30, sad ih ima oko 70. Mi smo prošle godine uradili predstavu sa 65 glumaca, to je Bal vampira, gde svi pevaju, igraju. Tu su bili raskošni kostimi, Lijana Oreščanin je radila kostime, scenografija. Mi smo bili Broadway i lutke i sve živo. I to sve kad pomešate, to mora biti spektakularno. Imamo podršku od našeg grada, to je isto jako bitno, da naš grad Šid je jedan redak od gradova koji ulaže u mlade. Tako da je ovo jedna jako lepo utočište za njih. Mi imamo ovaj prostor naš koji nije baš nešto. Ruši se, ali je naš i tako je neki drugi svet. Da. I deca vaša, ono što je vrlo važno, sama kroje, sama prave lutke, naravno uče uz vašu pomoć da naprave lutke i glume. Sve. Znači, potpuna je obuka, sve radimo. Mi dosta putujemo, to isto jako bitno. Bili smo u Rusiji, u Moskvi, u Sankt Peterburgu, u Beču. Znači, baš smo onako nekako pustili pipke. Imamo svoj festival, Svratište u pozorište. Festival je humanitaran, tako da skupljamo dobrovoljni prilog, dajemo pomoć deci kojima je to potrebno. I tako, zaista, dolaze ljudi i pozorište iz bivše Jugoslavije. Kod nas mi pravimo malu Jugoslaviju ovde. Divno. Tako da se svi družimo. A i putujemo, volimo. Kompletna bela tehnika i mali kućni aparati olakšavaju rad u domaćinstvu svim, ali sigurni smo da će najviše značiti ipak našoj domaćici Tanji. Nov frižider, električni šporet, televizor, mašina za pranje veša, aparati za lakše pripremanje hrane i održavanje higijene domaćinstva stižu i ovoj porodici kao pomoć od kompanije Vox Electronics. Biljana, taman ste došli na sam kraj kada smo lepo sredili kuću i zalepili smo Dunav osiguranje tablo. Dunav osiguranje poklanja kombinovano osiguranje domaćinstva, poznatije kao čuvar kuću porodici Nikolić. Ja ću simbolično samo ovo da uzmem i da im predam, hvala Bogu, i naravno tu je i neizbežna kućica. Deca se sad toliko raduju već kućici, šta nam je Dunav još doneo? A doneli ste svašta. Tako je. Htela bih samo da kažem da ovaj paket osigurava stambene objekte, instalaciju, nameštaj i opremu. Takođe, paket osigurava i članove porodice, kao i osiguranje opšte odgovornosti članova domaćinstva prema trećim licima i njihovoj imovini. Hvala, lepo. Ja ću im sve to lepo preneti i lepo će se poigrati. Sredit ćemo ovo da bude super. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Da kuhinski elementi i kupatilo ne bi prazni dočekali svoje ukućene, pobrinula se kompanija Roda. Prehrambeni proizvodi i kućne hemije stižu iz naše Rode da obraduju sve članove porodice. Kao i uvek, tu je i ček za dodatnu kupovinu u iznosu od 30.000 dinara. Su strašno uzbuđeni, odmah da vam kažem. Ja pretpostavljam i vi. Jesmo. A jo, baš. Maki, Maki! Zdravo. Kako ste mi? Dobro. Ćao. Pa vidi.
Mama, gleda. Ej, pa ko dobija za rođendan kuću? Ja. Pa da! Je lepa? Da. Pa da, moramo onako. Zutim imaju vrata. Stvarno, vi se svi super slažete, ali eto, malo da budete odvojeni. Ipak, ipak svako ima svoje društvo, bit ćete sve stariji, imat ćete i svoje tajne, važno je. Da prosto malo budete odvojeni, vidjet ćete posle igračkice, sve od Dunava ste dobili svašta. Wow! Niđo, nismo te zaboravili tamo posla, ti si najstariji i stvarno treba da imaš sam svoju sobu. A kada si u Mitrovici, kad je u školi, ti, jel može? Sestra da malo Marko, bude... Marko, Marko. A dobro, Marko, da bude ovde, kako ćete da se delite? Marko nam je izgleda ovde najomiljeniji, verovatno, zato što nam je i najmlađi, pa onda najstariji brat, normalno, najmlađi. Pa dobro, to je ta veza takva, dobro. Ali, jel vam se sviđa da, kako smo vas... Prelepili, sad ovako samo preliminarno podelili, ali vi ćete se podeliti kako budete hteli. Moj san. Ali, eto, konačno se i ostvari. E, pa super. E, kako je to super. Ti se sviđa? Srce moje. Ono što je vrlo važno, mali kućni aparati, bela tehnika, mašina za pranje veša od Vox Electronicsa. Hvala puno vašim sponzorima i svima vama i svim ljudima koji su učestvovali i koji su pomogli da nam se... I olakša i ulepša život, pogotovo u deci. Jeste, samo da znate, ovo je baš bila združena akcija, lokalna samouprava. Pa ja mislim da smo imali preko 50 majstora u jednom momentu. Na ovoj kući jedna ekipa je radila krov, imali smo vodovod, ekipu iz vodovoda sa nama, naše majstore, komšije. Stvarno nas je bilo mnogo, ali baš lep posao smo uradili. Hvala, Tamara. Ne, mene čemu, joj, što mi je drago. Idem da vam pozovem gost.
Dragi moji Nikolići, znate da je ovo bio jedan veliki poduhvat. Ništa ne bismo mogli da uradimo, verovatno ni da prihvatimo, da vam pomognemo, da nije bilo divnog Zorana iz opštine, znate i sami. Lokalna samouprava, vodovod i divan čovek Duško koji nije hteo nikada da se snima zato što ima tremu. On nam je doveo fasadere i dao nam je materijal. Zahvaljujući njima smo mi sve ovo uradili. Hvala vama, Tamara, što ste nam omogućili da pomognemo ovoj divnoj porodici. Mi ćemo vama da dodelimo nekoliko spravica koje će vam sigurno trebati. Evo jedan laptop, ali pošto vas ima tu puno, imamo i još dva tableta i taman. Prvo curice, onda dečaci, molim vas, pa dajte te ove tablete. Da. Da imate malo i da se učite i da igrate. Između ostalog, hvala tebi, Tamara, što ste došla ovde kod nas. Hvala vam što postojite i što ste nam ulepšali svima i ovu priliku i ovaj dan i sve ovo što imamo. Hvala vam. Boga mi, Sremci, opasni ste. Ja vama da kažem, opasni ste. 500 kila. Želimo vam sve najbolje. Prvo da podelimo poklone. Tamara, ovo je za tebe jedna veštica. To je ovaj, da te čuva on. Hvala lepo. Onda imamo za Lenku jednu devojčicu. Joj, hvala. I za Milicu imamo kosku. Hvala lepo. A za naše ukućane imamo isto razne poklone, isto lutke, torta. Tako da smo svi tu. Joj, kakvi pokloni. Da. Da su oni napravili, pa fantazija. E, cvetine, svaka vam čast, bre, deco. Evo, imamo i od Jelene jednu tortu. Jao, i divno. Jelene iz Morovića. Evo, jednu tortu, tata, nek pridrži. Tata, može. Hvala vam puno, sve najbolje vam želimo. Da vam život bude jedno lepo pozorište. Daj, dođite nam u pozorište. Čekamo vas u pozorište, važi. Važi, ja ću da dođem. Izvolite, stresno se. Hvala vam za svu pomoć i podršku koju ste pružili našim drugarima. Sigurni smo da će od sada pa nadalje biti najsrećniji jer to zaslužuju. Vaša humanost i spremnost na pomoć onima kojima je to najpotrebnije se iskazala kroz mnoga vaša dobra dela. Smatramo da je vaša misija sada kompletna. Vaša ljubav se ističe kroz svaki humani gest i kao takav zaslužujete apsolutno divljenje i podršku. Dečiji osmesi koji krasi svaku emisiju su nešto najlepše. Poruka emisije je uvek istaknuta u prvi plan, a to je da je humanost apsolutna životna vodilja koja nosi sa sobom sve svoje čari i sreću. Zahvalni smo vam što vraćate osmehe na lica o nekome, svakome kome nije lako i ko se bori da pronađe svoj put. Bilo bi lepo kada bi svi bar na neki način mogli nekome da ulepšamo život. Hvala ti, srce. Hvala ti, mnogo. Nikolići, da ste nam živi i zdravi. 100 godina. I da se veselite sada svi. Hvala, deco, divni ste. Ono što pričate da je humanost, pa vi ste tako divni humani. Pa nemam reči uopšte. Kako ste? Joj, divni, ajde. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.